Zdravo svima, ovaj video je kolaps sa devojčicama sa kanala Nina i Miona. Obavezno posjetite njihov kanal i ako vam se dopada, pretplatite se. One snimaju video sa istom temom, a link njihovog videa bit će u opisu ovog videa. Divne su i sigurno sam da se nećete pokajati. Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Danas je tu sa mnom predivna Nina. Ćao! I danas ću vam pokazati naš mali salon lepote koji vrlo često pravimo. Jer mi volimo da se igramo pedikira, manikira, frizera, šminkera. Pa možemo da počnemo. Dobar dan, vi imate zakazano? Da, zakazala sam. A, pa dobro, sedite. A što smo rekli? Što ste zakazali? Manikir, pedikir, šminkanje i frizuru, je li tako? Da. Aha, važi. Vi se slobodno raspremite, a ja ću da pripremim sve. Prvo ćemo dodadimo pedikir. Ja ću da uključim da vi vidite kako to ide, da? I potrebno je da vi stavite vaše stopala u ovu kanicu. Isključim svetlo i upalim lampicu da bi vam napravilo što bolje atmosferu da možete što bolje da uživate. Tako. U redu. Ne li možda želite neku kapicu? Pa ne, hvala, možete mi pomoći. Evo, izvolite, uživajte. A da li možda želite neki čas uz čitanje? Pa može. Evo, izvolite to. Uživajte. Ovdje možete staviti vaše noge. Sada se obrišite, a potom ćemo uraditi tupijanje. Potom smo završili sa džakuzijom, možemo da pređemo na pedikir. Dajte mi vaše ruke. A kažete mi čime se vi bavite? Ja se bavim YouTube-om i to je iza moj kamera. Ja vam se bavim. Dobar dan, nisam vas primetila. Sam vas ja primetila. Ne briniš. Bićeš u videu. Jeste ne specijalan gost, pa ćemo i dati i popust. Da, a kažite mi, dajte mi drugu ruku. Imate li vi možda kućnog ljubimca? Da, ja imam slona i žirafu i dobila sam ih na poklon za rođendan. A, pa fino. E, završili smo sa tupijanjem, sad možemo da pređemo na lakiranje. Koji vam se lak najviše dopada? Ja, pa svi su mi lepi. Mogu li ja da vam preporučim? Evo, preporučit ću vam one koje su vam baš sad skoro stigli i najnovija kolekcija. To je ovaj srebrno-kraljevski. Kraljevski srebrni. I ovaj kraljevsko-rus. Evo da vidite kako izgleda. Super, četkica. Savršeni su. I evo ovaj da pogledate. Stvarno su super, još nam ih niko nije isprobao, ali savršeni su koliko su nam rekli ovi. Može. Tako da, izgledat ćete vi fenomenalno. Možemo da počnemo. Evo ovako, da li vam se dopada dizajn, da vam obojim sve u roze, samo domale prste, da vam obojim u srebrno. Da, može. U redu. Možemo da počnemo, dakle, bitno je samo da budete mirni i da ne pomerate vaše noktiće. Da li vam se dopada ovim lakom? Da. Evo, super. Inače, sve mušterije koje god da dođu ovde, izađu sa stilom i modom iz našeg salona. Au, što je dobar! Znate, nekada bi ja poželjala da budem na mesto ovih mušterija koji nam dolaze, ali to je redko kada. Evo ga, da li vam se dopada izgleda, ako vam se ne dopada, mi ćemo to skinuti pa ćemo raditi po vašoj želji? Da, dopada mi se. U redu, sačekat ćemo da se to osuši pa ćemo da uradimo drugu ruku da se ne bi nešto izvaljavilo, sa slobodno stavite ovde na sredinu i odmerite. Ne, ovako sam, ne tako. E, sačekat ćemo da se osuši i onda ćemo raditi. Sada, pošto smo završili manikir i pedikir, pođite sa mnom u posebnu prostoriju da uradimo tretman lica.
Malo mi je vruće, ali molim vas uključite klimu. A naravno, sve za vas. Evo ga. Nadam se da ćemo biti bolje. Lezite tu. Tako, samo tako lezite. A sada ću da uzmem ove najnovije preparate iz nove kolekcije i da uradimo poseban tretman lica. Lezite. Da li vam prija? Gotovo? Lezite, ko vam je rekao? Kako se rekao? Sram se. Uzet ćemo ovaj specijalan puder. Mada, vaša koža je barušasta i veoma mekana, tako da možemo odmah da pređemo na make-up, da ne moramo da se mučimo, da ne morate da vrištite. Evo ovako. Želela bi da vam predstavim moju šminku. Evo ovako, u ovom ovdje koferu... Gledaš li ti mene? U ovom ovdje koferu nalazi se veganska šminka. Dakle, to je u slučaju da ne jedete ništa životinjskog porekla. Dakle, ovdje imamo nekoliko paleta sa raznim senkicama, tri rumenila i četiri karmina. A u ovom gornjem delu nalaze nam se olovke za usne, četkice za obrve, usne, olovku za obrve, olovku za oči i četkice za lice. Zatim u ovom koferčetu do ovog nalazi se blaga šminka, dakle to je šminka, to su uglavnom samo labela. Ovo je kraljevski set poseban za vas, koji sam baš kupila za ovu priliku. Ovdje se nalaze tuferi, puder i razne neke stvari. Ovdje ste mogli da primetite, nalazi se flamingo lampa koju na kraju dobijete za poklon. I dobijete ove lakiće za nokte, lakiće se ovdje nalaze. A ovdje se nalaze neke senke za oči, ruževi za usne, sjajevi, četkice. Ovdje je scenska šminka. A, izvinite, da li ja ako stavim ovo, da li mogu da budem kao disko kugla pošto idem na zorku? Naravno, sve za vas. Hoćemo li odmah da počnemo? Može. Sad izaberite senku za oči, da li ćete ovako neke u prahu pa preko da vam stavim ovu disko kuglu, što bi se rekao. Pa, može... To u redu i ovo ćete preko, tako? Da, u redu. Stavimo ruž, koji ćete, imate ovaj, on je baš lijep, ovaj koji je čaroban. Evo, ovo je čaroban, baš super. Evo da vidite ovaj. Hvala vam. Wow, što je dobar. Evo imate ovaj mat Kylie Jenner. I takvi su svi unutra. Evo, vi izaberite mi ti naravno i ovaj. Sad te izaberite po vašoj želji. Ej, daj, sad si meni najviše dopada. Super vam je ukus i izbor. Dopadate mi se? Čula sam da imate žirafu i slona, ali da li volite pse? Da. Evo možete da pomazite naše kućnog ljubimca, zove se Roni. Jaj, kako je sladak. A pored njega se nalazi naš čuvar Mašni. I ako vam dozvoli, možete da uzmete jednu Mašnu za frizuru Mašni. Ove Mašne su toliko fantastične i ja želim sve Mašne. U redu. Uzmite ih.
pogledajte se u naše čarobno ogledalo. Ovo je fantastična frizura, ali zašto mi je ovde umršano? Jo, izvinite vaša visosti. Samo da vam pipem kosu. Aha, imam jednu specijalnu četku za vas i za vašu kosu. Tako da ćemo da vidimo kako se ponaša, pa ćemo vam je pokloniti ukoliko vi budete to želeli. Da li vas čupam? Ne. Tako sam i mislila. Znala sam da sam jedna za četke. Eto, tako sam. Da li možda želite neki parfemčić? Naravno. U redu. Gotovo je. E sada, imam jedan specijalan poklon za vas. Da li vam se pre svega svidao današnji tretman? Da, mnogo. U redu. Evo, izvolite jednu roze lampu flamingo. Znamo da smo mogli odpice flamingosi. Hvala, Tana. Mogu li da platim? Samo moment, da pogledam šta smo danas imali. Danas smo imali manikir, pedikir, frizuru, šminkanje, češljanje, slamčice, čitanje časopisa, limunadu i brčkanje. I to je sve izašlo. 170.000 evra, baš povoljna cena. Molim, vi ne zaslužujete ni 10 dinara. Više nikada neću doći ovde. Bože me sačuvaj, današnje omladine, znala sam da će se ovako završiti. Pum!